Pozdrav ljudi moji, danas snimamo novi video. Danas snimamo drugu epizodu. Pravimo moj hotel u Robloxu. Ovo nam je druga epizoda. Znači, odmah idemo gdje smo i stali. Šta? Prepusan se, znate koliko sam se prepusan. Idemo odmah gdje smo stali, imamo nagradu. Prije svega, prije nego što počnemo, zamolio bi vas da bacite like i subscribe. Inače, ako to ne uradite, to je vama sekunda, mene mnogo znači. Ako to ne uradite, doće Saša Matić i poješće vas. Vjerujte. Znači, samo nemoj. Samo nemoj da uradiš. Baš vidi šta ste čekao. Čekate Saša Matić. Da, ozbiljno ti kažem, nemoj se smijati. Nemoj se smijati, ozbiljno ti kažem. Ne može. Idemo gdje smo stali. Svinjac. Kopiraj si mi ja. Simpson. A što sve i sta soba Vuk tu je? Moguće ovo. Šta sad? Možeš spomenuti kroz hodnik. Jel? Dobro, se uperi. Još jedan hodnik, ja. Šta opet tamo treba? Pa daj, nemoj me lagat. Opet upgrade. Šta tu treba da zvuči? Šta dalje ja trebam da radim? Meni je jasno, stvarno. Trebam logički tamo nešto da kupim. Imamo pare. Imam jedan ovaj cijenč. Ali kako da ga otvorim, ljudi? Meni to nije jasno. Ljudi, pa gledajte šta ja sve imam! Ja nisam ni skonto, jel moguće ovo? Dobio sam patike. Patike sam dobio. Zbog čega? Patike sam dobio. Sad ću dobiti najgluplju stvar. Šta sam dobio? What? Patike, ti ćeš dobiti patike. Pa dao sam mu patike. Daj njemu ovaj šešir. Eto ga se. Nisam ni skonto da ovo imam. Pa gdje ću tamo? Gdje? Dobro se. Smiri se. Kako ste vi ljudi? Ja sam dobro, jel? Pa nemoj to da mi radi! Prebacuj mi ljudi, ja stvarno ne znam. Kad prije. Imam 28 kg. 1100 čega? Dolarića. Koja sigma bog? Ne! Šta sam ja upravo uradio?
$100. Sjetio sam se popet na ovo sklizav pod. Ljudi, ajmo posjetiti tu drugi hotel. Tuđi, mislim. Hitna pomoć iz rijeke. Zapakovu se. Bag. Imam ovaj jedan cigan. Cigaro. Koja sam ja sigma? Gdje ste vi sigma? Vi nikad nećete biti sigma kao ja. Ja sam najveća sigma. Vi ste propali. Vi ne znate koliko sam ja sigma. Pa ovaj brat nema ništa. Pa ja sam samo džaba došao ovdje. Samo sam džaba došao. Ipak, minus aura. Minus aura je mam najbolji hotel. Budite sigma. To je zdravo. Kožu. Samo trebate biti sigma u životu. I još jedan upgrade, pa koliko vas je? Sigma. I buraz, dosta mi više ove muzike, ne mogu da slušam ovo. Mislim, brate, nisam mislila da ugasim pare zvuk. Ja volim zvuk para, dobro. Muzika mi treba, muzika. Razum, ne ni se. Malo da se čuješ. I to ti je previše. Praviš sigmu od mene. Ajde, ne budi tu signal. Šta sam ja sad upokvario? Sebe sam pokvario. Buraz, kako da uključavam VIP? Kako je ovo bilo disat? Sam završio sa im ovaj dio. 90 toalet papira su ljudi prenijeli. 90. Što pišeš da ima kad nema? Aha. Ima zapravo, nego sam ja čorav. Gdje je ona uraž lik šeta kod ima ništa, kod da nema ništa. Ne. Zbog čega ne želiš? $10. $10. Ja umrem za tih $10.
tung, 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 sahur, ta, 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 tahur, bim, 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 bata, bata, fur. Znači da ćemo udarit će mi copyright i to će ga udarit pošteno. Će ga udarit, ali će ga dernut ono da me ugasi na 3 godine. Zlatno sam dobio, da molim te, samo pare da dobijem, pa nemoj mi to, mi ne treba. Pare mi trebaju ljudi, šta nije jasno, pare. Ništa nisu pare od ovde. Oj. Pare mi trebaju, ako nemam parice, ja nemam ni sebe. Buraz, ali mora tu svako sobi resturit. I krevet, i stolcu, i ormar, i sve resturite. Tu je se Sigma bu... Jel ovo VIP? Čiko! Sunce te prosijalo. Ne izlazi iz sobi, ovdje ću se sad parkirat na vrata. Nemoj ići, Čiko, stani! Niko kantu. Ja sam tek sad skonto da imam kantu. Imam kantu. Pa koliko treba papire? Šta bez veze trebam baciti od papira? Koja glupa. Bura, šalio sam se. Ne budite Sigma. Čistač mi treba. Čistač i ronje. A Lex, on je Lex. Neće da povešicu, zato jer je Lex. I Marko Jack. Koliki će mi ljudi kopirati ovu stvar? Fazon, raspustim se na ovoj stolici ovdje. Znači, Sigma voice. Sigma se... Buraz, prestani pjevat to više. Koji sam ja Sigma? Buraz, šalio sam se. Buraz, ako si ti Sigma, to ne znači da sam i ja. Pare! Šta će mi patike? Zašto će? Miće mi. Zašto će mi patika? Zašto? Šta ja da radim tu s patikom? Da se udaram u glavu možda? Dobit će Alex. Alex će dobiti patiku, zato jer vjerujem u njega. Kakve su patike, Alex? Su Sigma buja. Oj, curice, oj, curo. Moja mi sjeć? Niste čuli? Ja vjerujem u vas, mi ništa niste čuli. Jer ja znam da ste vi Sigma bojevi.
Vi ste opasni, Sigma Boy. Sigma Boy, ljudi. Ja moram samo ovdje nešto neku Sigma. Ljudi, ne čujem vas više, ne čujem kako se čuje, ali sada vas čujem. Sada vas čujem, zato jer sam ja Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Krasnići. Da iskopčam slušalce. E tako, sad je mnogo lakše da se živi. Nije lakše zato jer pištine zvučni klupi, ali nema veze. Aj centrala okrenite. Aj tako. Viš kako pametno. Ton trebaš povećati. Buraz, to stvarno nije. Izvinjavam se, ljudi, moram se ipak vratiti na slušalice. Stvarno se izvinjavam, ali fazorano slušalce su the best. Moram se connect. Disconnected. Connect. Vidite kako ja mogu da glumim. Ja mogu da radim u FBI. Zato jer je meni Dule pacao rođak. Puras dosta je WC-eva. Pišite u komentare koliko ima WC-eva. Ko povodi, sljedeći put igra sa mnom treću epizodu. Znači, sad ćemo izbrojati. 1, 2, 3, 4 WC. 4 WC. Pa koliko... 6. 5 WC-ova ima. 5 WC-ova. Leonardo da Vinci. Scam. This is a very scam. Trebam upgradeati još 4 put sobu. Ako bude ovdje soba, pa jo. Pura, zašto će mi to? Ujeli sam se za jezik. Postao sam Sigma, ogromna Sigma. Ali sam se ujela za jezik. Stavit ću mu Jackson. Zato jer je Jackson. Marko Jack. Priđak smiš. Buraz ne donosio ja toaletni papir. Šta tam sad ima se? Pa da, što košta? Sad ćete vidjeti soba. 99% da je soba. Pa dokle više ba? Buraz mene on nije jasno dokle idu sobe. Buraz, ovo nije moguće. Sobe idu u fazon do 300 metara. Ljudi.
Imamo nešto jako bitno da vam kažem. Kada dođemo do izlaza. Pošto nas igrica skemuje, to će biti to od ovog videa. Pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi.